Ćao drugari! Dobrodošli na kanal Dve smešne pčele! Danas crtamo za najmlađe. Nacrtat ćemo jedan cvet, i to šareni cvet. A pre toga ne zaboravite da se subscribe-ujete na kanal Dve smešne pčele. A sada da vidimo kako će izgledati ovaj cvet, pa da polako učimo boje. Sad ćemo sve ovo lepo da podebljamo da bi se bolje videlo. Evo krećemo. Prva boja koju koristimo je roze. Crvena. Žuta. Narandžasta. Plava. Zelena. Brown. Ajde ponovimo. Roze. Crvena. Žuta. Narandžasta. Plava. Zelena. Brown. Narandžasta. I žuta. Plava.
šareni cvet. Vidimo se uskoro. Ćao!